Koje su neko dete koje žele biti prave ili mogu su drugo? Ja se sve ne spruši tomu. Yo!
Ma certo,
jer ne mogu pa ne, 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 ja ne znam je to ne, a sam došla je koliko od tebe, šta da radim ipak, šta da radim. E pa vidiš, tvoje dete je bilo kod mene da traži Bog. Kod tebe? Ja, kod tebe, kod mene. Ona devojčica malo gdje mi je rekla hvala. To je nešto